Problem je taj. Ostvarenjem dobitka ličnog dokumenta, osoba koja je mlada, može da radi, nema taj dokument, neće niko da je zaposli. Nisu svi za socijalnu pomoć i tako, ima starih lica koje su bolesna, nemaju taj lični dokument, ne mogu da izvade zdravstvenu knjižicu, ne mogu da ostvare pravo na socijalnu pomoć, ne možemo, na primjer, ni da ih smestimo u neki starački dom bez tih dokumenata. Onda, dozvolili smo, mislim, ono i dozvoljava se, da ljudi se razbole, ne mogu da idu kod doktora jer nemaju zdravstvenu knjižicu i nisu otišli na vreme da se leče i umiru. Imali smo taj slučaj i sa ovim dragom Drimijem. Čekali smo da čovek umre da bi dobio ličnu kartu. Nije bitno da će da bude sahranjen. Bitno je dok je živ da je ostvari svoja prava, jer to je ustavom ove zemlje dozvoljeno. Dosta beskućnika ode u centar za socijalni rad, oni im kažu da ne mogu ništa da urade. Kad odemo mi, ode Milica iz Adre, Katarina, i kad odemo, to je neka nevladina organizacija i oni ne mogu da kažu da ne može, jer mi znamo šta može. To je fiktivna adresa. Ta osoba nikada neće spavati u centru za socijalni rad. Imali smo slučaj, evo, sad je odobreno, posle skoro godinu dana. Osoba spava u parku kod Vuka. Šta se dešava? Policija mora da izađe na uviđaj da vidi da li se ta osoba nalazi u tom parku. Policija je dala izveštaj i kaže, osoba se ne nalazi na toj klupi pored česme. U parku ima 100 klupa. Možda je ta klupa bila zauzeta, ta osoba tog momenta nije mogla tu da spava. Ja mogu da se lečim, ja mogu sve, znači, ja, kažem vam, ja jesam beskućnik, ali ja se borim, ja nisam izgubio svoje dostojanstvo. Ja kao pojedinac imam, na primjer, nekih 20 ljudi koje ja obilazim, kojima ja dajem da se obuku, da pojedu, da popiju i nekada iz mog džepa kupujem im lekove. A prodajem, na primjer, polovnu robu na Cvetkovoj pijaci. I zato vam govorim, znači, nažalost, mi postojimo. I mi smo državljani ove zemlje, mi smo građani ove zemlje i ne mogu da shvatim kako. Mi smo smeće koje se krije ispod tepiha za vreme korone. Niko nije došao tom beskućniku da donese jedan paket, nije doneo ništa. Imali smo prilike da čoveka legitimišu u parku, spava na Tašmajdanu, pa ga policija hapsi zato što je prekršio policijski čas. Ta osoba da ima ličnu kartu, mogla bi da iznajmi stan, mogla bi da se zaposli ako je sposobna za rad. Znači, neće niko da primi takvu osobu bez lične karte nigde da radi.